I dok ja malo pogledam spiskove ko je na redu i da ispoštujemo tačan tajming, Maja Jovanović-Đusić će vas pozdraviti ispred predškolske ustanove. Hvala, Dene. Dobar dan svima. Želim vam uspešan ovaj sportski dan. Naravno svoj deci, na prvom mestu našim predškolcima, našim koleginicama, roditeljima. Bogu hvala, pa je ovaj dan ostao bez kiše i sunčano je vreme, tako da ćemo moći da sprovedemo ovu akciju do kraja.